Dobro, ne, vezi, evo, čekamo ljudi moji, vi za to vrijeme lajkujte video. Sad ja govorim, znači, sad. Dobro. Uj, dobro. Ništa ja neću govoriti, Impe. Ajde ti, sad. Dobro. Sad. Dobro. Ljudi moji dobri, danas Impe i Šone radi jedan jako, jako lud izazov. Impadine, šta je tačno u pitanju, reci ti ljudima sad? Pa vidi ovako, u shop kad odemo, imamo, yes, sa, imamo 8 besplatnih star dropova. Tako je, ljudi moji. I cilj je da se takmičimo ko će dobiti bolje stvari. Znači, pazite ovako, da li ću ja, da li će Impe, to ćete vi da nam komentaršite zašto. Znači, trenutno Impe i ja snimamo u isto vrijeme video, međutim, nećemo znati ko će šta da dobije, razumiješ? Tako je. Jel tako, Impe? Halo? Pa ja, ljudi, lajkujte video! Ti ne znaš šta sam pa, ja pa dobio. To, pa, ali ja znam bolje stvari, Impe, samo da ti kažem. Ma nećeš, aj nek ljudi pišu i kod mene i kod tebe, ajde, ko je dobio bolje ajde, stvari. Ajde, pišite ljudi. Ne, na, pa tako je, pratite video do kraja i to je to. Ali prije nego što krenemo da otvaramo te star dropove, hajmo mi jednu da odigramo, da se fino... Normalno, pa pazi, Impe, znači ide zagrijavanje level max, međutim da te pitam, hoćeš ti tog brodera uzeti koji ti je to Spike? Ja, ne, koji spike, je to bro? Spike, Spike, ne, dobro. Znači, Spike je znači dobar, ajde ja ću onda Spike da uzmem i to je to, a? Hoćemo ready? Odlično, može, evo ja sam već ready. Jo, sam ready, znači nema laž, nema prevare. Znači, slušaj, daj bar da pobjedimo sad pa da dobijemo još taj jedan star drop. Jaba, pa dobro si Rocky, znači da idemo. Čekaj, koji ima još jedan star drop međet? Pa ovaj kad se pobjedi. A, joj, stani, ja ne znam da li ima, ja mislim da imam, pošto ne vjerujem da sam danas igrao, iskreno nešto ne mogu ja da se sjetim. Ovaj, lajkujte prvi video. Game, danas... Prvi game, ja. Tako, da, ja idem. Dobro, joj, koliko men treba. Imam jedno pitanje za ljude. Pišite ajde nam u komentar da li želite da snimimo video ko otvori više ovih kutija pobjedio je. E, može i to, može i to. Ja mislim to je da je jako ideja, zanimljiva ideja, tako da, braćo, također, ukoliko imate neke ovaj vaše ideje, dobre ideje, predlažite i međusobno sve lajkujte komentare. Šut. Vidio ovo sad, hop, vidio ovo, jao, buraz, sam dobro, malo sam failo, gore ljudi, evo gore, ovaj opas, ovaj, paz, Impe, ovaj skoro mrtav, neki on mrtav, buraz, nemoj da nas navuče na tanak led, Impe, neće ništa, čekaj, sad ću ja ovo da odradim, pazi, hop, to je to, i jao, nije gotov, čekaj, moram ja da priđim, stani, guraj ga tamo, ništa se skira, evo, guram, ajde, hop, to je to, što ne iza, šone, znam, buraz, ništa se skira, ja bježim. Mrtav je ovaj, stop, postavim pomoć. Eto ga. O, Impe, lov sam, brat. Lov sam, buraz, bez eza. Op, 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 op. To je to, ubio sam ga, ništa. A ti ga ubio, okej. Pasio sam ultu, slučajno. Ne, dobro je ispalo. Odvam. Jao, buraz, sekunda da ovo, gotov sam ja, Impe. Bježi, majmun. A kada si ja mislio, ja mislio. Dobro je, super je ispalo, buraz. E, u top 3 smo. Šut, to mu je teammate. Pazi, eto. Bravo Rocky, pa ti sprejak, Impe. Jel ti imaš hypercharge slučajno na tom čutu? Nemoj me ubit. Jel? Nema hypercharge, nemaš. Odmah, ništa se skira, vidi mene gdje ja gađam. Oh majko, moj... Sam polako, ja imam 12, stovi. Oj! Help! Buraz, bravo, bro, ti sprejak, iskreno. Znači svaka tebi čast, Rocky. Gotov je ovaj. Op, to je to. Pa što si i ti poubio? Razvalio sam je. A uu, vidio 0 kilova. 6 kilova, čovječ. Ma ja 0 kilova i 5000 damage-a. Ovo je katastrofično. Vrijeme da krenemo. E, vrijeme, znači Impe. Joj, buraz, iskreno, ne znam. Zamisli čovječe, dobijem brovlera. Kako ću ja odreagovat? Joj, ne smiješ reagovat, ja ne smiješ znaš šta ste... Impe, stani, ne govorimo ni koje star dropove imamo, jel? Ne, samo u isto vrijeme klik ćemo, može. Može, slučaj, ja sad imam ova dva početna star dropa, tako da, ajde... Jedan misliš, jedan. Dobro, ja sam već jednom slučajno kliknuo. Ajde, govorit ću, ja ću prvi govorit sad. Aha, ti s jednom kliknem, ja ću. E, idem, sad! Dobro, ajde. Sad! Ja malo kasnim, ali ne, vezi. Sad! Dobro, ajde! Dobro. Otvaramo 3, 4, sad. Šta si dobio? Šta si dobio? Dobro, vidjeli znači, ste ljudi moji šta sam vidjeli ja ste i dobio. Vi ljudi moji šta sam ja dobio. Pogledajte ovo. Šta radi? Ništa. Impe, nemoj čitova, znači moramo otvoriti ja isto star dropova, Impe. O, isto ćemo otvoriti, zar ne? Isto, ovo šta li je dobio ljudi moji? Ništa, Impe, evo mene ovamo na ovih 8 star dropova. Besplatnih 8 star dropova, da naglasim. E, obavezno ljudi, lupte taj subscribe, jer preko 60% vas prati moj YouTube kanal, a niste to uradili. Ajde, ja sada govorim. Stani, ja sad govorim sad. Razumiješ? Dobro, ajde govori. Znači, čekaj, polako, buraz, smir se, idemo. Ajmo, ajmo, opet sad. Stvar, ljudi moji. U ovo obećava. Dobro. Sad. Dobro. Dobro.
Sad, dobro? Dobro. I sad, dobro. Dobro. Znači, nije otvaramo ništa ni kod tri, tebe, ni kod mene. Sad. Ajde, op, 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 op. Ne znaš ti, znaš šta je kod mene, šta? Okej, okay, pa ja ne znaš ni ti do duša. Aj sad ti, a i meni isto, nešto, burac. Šta sam dobio? Šta sam dobio? Pa ništa, pa neću treći. Impe, ajde, govori. Sad. Dobro. Sad. Odlično. Sad. Odlično. Sad. Dobro. I sad. Pa stani, ja tek sad otvorio, otvorio. Evo ja sam sad otvorio, otvorio. E, ajde ja sad govori. Čekaj dalje mi je bilo, sad čekaj. Dobro, ne, vezi, evo, čekamo ljudi moji, vi za to vrijeme ajde, lajkujte sad video. Sad ti govori. Sad ja govorim, znači, sad. Dobro. Uj, dobro. Ništa ja neću govoriti, Impe. Ajde ti, sad. Dobro. Sad. Dobro. Ajde, hoćeš sad. Dobro. Dobro, mitik odlično. Sigurno, sigurno mu je mitik. Ljudi, oj, ajde. Ljudi, odlično, odlično, braćo. Aj, recka dobro. Ja, dobro je, super je, ali opet, znate, ali ne, veze, nisi ništa govoriti. Ajde, otvorio je Polan, ajde to otvara. Mamu ne jedan. Dobro, evo, otvorio sam. Ne zna se ko je kad šta otvorio. Ja, ajde. Evo. Oj, pura, nisam ovo očekivo. Još Impe nešto zabada ovaj Bravo Star, se li tebi danas baguje? Nikad da mi otvori, ajde. Znači, ljudi, ajde, govori. Sad. Dobro. Sad. Dobro. Sad. Dobro. Sad. Evo ga. I sad, dobro. Ostalo još jedno, jel? Evo, sad! To je to. Dobro, da vidimo. Bilo mi je još i kod mene isto vidim. Nešto zabijeli. Oće li neće, znači, braćo moja, ništa mi ne govorite, legende dobro. Moje. Ajde sad. Sad ti govoriš. Idemo, sad! Dobro. Sad! Dobro. Sad! Dobro. Sad! Dobro. I sad. Evo, sad. Joj, ovaj, ovi vidi doći. Se trebaju da zovu sad. Znači... ja. Dobro, ba, do, odlično. E, aj sad ti. Ja, dobri, bože, sad. Aj sad ti. Ajde, sad. Dobro, okej. Okay. Sad. Okej. Okay. Sad. Okej. Okay. I sad. Dobro. I sad. Dobro, la, da. Da vidimo, lagano. Da ajde, ovo šta pobijeli, joj, ali me unervira, buraz. Dobro, odlično, ljudi, šta li je dobio pitanje? Ja sam Impe, slušaj, ja sam dobio realno nešto dobro, ali... Ba ja, brate, ja. Dobro. Ništa, hajde. Da mislim, dobro, opet. Koliko imamo? Koliko sad govori? Ne znam ja koliko... Ajde, sad. Dobro. Sad. Dobro. Sad. Dobro. Sad. Dobro. I sad ovo zadnje, ajde. To ajde, ne moram ni govorit, znači sad, ne sad. Okej, okay, ajde sad ti. Joj, daj mi nešto dobro, molim te. Čekaj, što ne bijelo mi je? Još ti bijelo, u kod tebe to baguje više nego kod mene izgled. Joj, joj, dobio si problema, jel? Ne znam ja, čekaj, idemo dalje. Imamo još... Šta imamo još? Pa imamo još... Šta je... radiš ti? Jel ti ima još da se otvoriš onaj? Ima. Pa ajde, sad ja govorim. Ajde. Ajde. Ja gotovo, već kliknuo sad. Da, dobro, čekaj. Sad. Joj, ti izdobio Legendary Star Drop, znam te. Nije, yes, yes. Dobro. Ajde. Sad. Je, ma ništa, ovo bolje ide i ne otvor. Bolje ide ne otvor. Eto, to je to. Dobro, evo, bilo jesmo i dalje, pa Impe, je to, to. To je to, buraz, ti si izgleda jedan star drop prije mene otvorio. Kako, nije? Nekako, imam neki osjećaj, nekako se smiju nešto. Pokvareno se ono smije. Čekaj, coinsove ovaj da uzmem, stani, imam ih. Ajde, sam ti otvara, ja, ja ljudi, znači, slušaj Impe, sve ukupno 9 star dropova smo otvorili danas. Sve ukupno 9, jel ti imaš slučajno da otvoriš još jedan? Ne imam ja više, to je to, Rocky, što ne, sam imao. Ne, dole imu... bar, gore, dole, ja imam još jedan da otvorim, ovaj, pa da otvorimo. Daj, ne računaj, Impe. Pa da otvorimo, da skupiš još jedan, a? Pa... Ajmo, pobijed pa da skupimo. Al buraz, odakle aj, tebi ništa, još jedan? Ne moram, nema veze, nekaj, ne. Ajde! Neću, ne imaš. Što, pa nemam u stvar, trebam brate tri pobjede da. Ajde mi da odigramo šone, ajde. Ovaj, još jedno. Sam da uzmem nekog drugog, neću, znači Skvika, uzet ću ovu Lolu, tako da Lolo. Ja sam ready. Znam da ću ja nekog tu da uzmem. Ajde može, joj ljudi, moji braćo, moja, još što li si dobio Impe, to mene interesuje. Baš me zanima šta si ti dobio, mene... bio si u jednoj stranci, si bio ono... Jesam, jesam buraz, ali iskreno da ti kažem, et, ne znam, dobra je stvar, dobra je stvar. Dobra je stvar. Dobro, ja.
Ajde. Dobra je stvar, ljudi, iz ovih 8 star dropova, ljudi, realno. Čoneta, ko je dobio bolje stvari, baš me zanima. Znači, slušajte, braćo, računajte i coinse i powerpointe, sve se računajte, znači, zaokružite i napišite u komentarima. Joj, Šone, ti si imao sigurno legendary star drop. Ko, nisam, 100%. Nisam, ti si imao, ti si imao. Što sam ja imao? Ti si imao legendary star drop. Ma, ko imao? Ma ti, ti. Nisam bogan. Nisi ozbiljno. Pa, mislim, ne znam. Znači, jes, pa ja. Ma, ne znam, neću ništa reći. Timpe, što radiš, Timpe? Ide i prosudi, procijeni. Što radiš, ti ja ubijam čitav tim. Čitav tim sam ubijam, ja ljudi moji. Pa vidiš i sam gore šta ima. A ne ubijam sam, što lažem? Pa ne ubijam sam, evo imam multi. Gle, ovo dva tima sam ubio, ljudi moji. Ajmo dalje, evo Impe će barem ovaj, ovog da ubije. Ajde. Evo sad ću. Možda i neć, možda ću ja. Ovo ajmo ne jedan. Dobro. Oj, brate moj, slušaj, kako sam ja bio prvu loš, mogu biti i ovu. Eh, a nije, barem si jedan kill napravio. Jes sad, sad si jedan kill napravio. A jesam. To je to. Dobro, u suštini ja sam zadovoljen. Ajmo play again, ajmo. Ajmo odmah play again, iskreno, vidi ja kombo, brate. I fani mi buraz 30.000 damage-a, malo jače, šta je rok? Gdje mi reci, jesi otključio cijeli Brawl Pass? Jesam, jesam ja. Vi što spromenili ovdje ovo kad se igra. Jes nešto stavili u onaj stadion, šta je? Pa jesi otvorio Legendary Star Drop na kraju? Još to sam, bolon. Otvorio u prošlom videu. Prošlom ili pretprošlom, ljudi, napišite dole u komentarima, da ja gore, ti uzmi to. Aj, aj. Jesi ti to otvorio? Nisam. Pa što ne otvoriš? Pa čekam posebnu priliku. Kako posebnu priliku? Pa nemam pojma. Jo, magarče, pa što, jo, kako si ti, pa što nisi sad otvorio? Pa neću da čitujem. Pa kakve veze ima, Buraz, nije ni prvi ni posljednji put, realno. Realno. Ja, pa Buraz, bilo puno da ti ne čituješ, od vam Impe. Od vam. Vidi ovo, vidi ovo, i. Oj! Ma bravo Impe, jao šta im rad, vidi ovo. Oj! Dobro. Eto, eto tu, eno tamo, eno. Majmune, jedan majmunski. Dobro, spasio sam me, ništa, sve u redu, hvala. Od vam Bardi je ovdje, Buraz. Tu je negdje Bardi. Drž ga. Drž ga, en ga dole ode, a u Bardija, ti ubij tog. Može li? Aj, evo, ode ove gore ubi. Ajde, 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 ništa se skira, ovaj nema kut. Vid mu teammate ovdje. E, Rocky, nije ti ovo trebalo, Rocky. Pazi, Impe. Opo, gde, eto, ubio sam i ja. Šta je ovako lagano, što ne pravi? Joj, Buraz, stvarno ne znam, pa možda zato što imamo malo trofeja sa ovim brogarima. E, 100%. Jao, Impe, moram opet play again. Ajmo još jedan play again i onda ćemo taman otvoriti ko još jedan. To je to, to je to, je, slušaj, znači taman, taman Rocky da riješimo ovaj crash što imam. To će više one 10 star dropova, aj, pola mega. 10 ili 11, sad idu, ja mislim, 2 star dropa. Ne, opet jedan. Ima više ono po dva stara. A ne ima više, joj, ja sve kontam, ljudi, po dva ide. Ajde, dobro, vidi, bolje i po jedan nego ni po jedan. Ja to sam ti da kažem. Impe, malo čekaj kako ti ješ nam, Rocky, šta je ovo, ljudi moji, brate moja, okej. Znači, bit će još ljudi star dropova, tako da bit će ovo jako, jako zanimljivo. Da, da, opet kažem, lupte taj subscribe, nemojte se zezat. Challenge ovako, do sad, znači, bacite like. Tako je, i pogledajte ovaj neki prošli video na kanal, još što da ne, ima dosta videa, non stop izlazi neki video. Impe, evo ljudi na cel. Help, Šone! Evo, evo, Buraz. Trebam damage. Impe, ovi nešto zastali, brat. Šta radi ovi ljudi? Nemam pojma, šut, samo ubijaj. Dobro, što je to. Op, to je to, odlično. Sami ćemo sve, ba. Ma sve ćemo sam, ne mora niko ništa, Rocky. Gdje je ovaj, gdje je ovaj? Pust men kill Impe, trebam damage-a. Konju, jedan, ako nisam napravio dovoljno damage-a, vid ćeš za ovu. Pa jedan kill što ne sam samo i napravio. Pa nek si, ali da vidim. Dobro, ispunio sam barim ovaj jedan quest. Idemo, exit, znači još jedna kutija je tušana. Oću kutija. Ja, pa star drop. Idem, jesu tema. Ajde, ja govorim. Slušaj, znaš kako ćemo, sad ću ja jednom sad, ti jednom sad, pa ja, pa ti. Ajde. Sad. Sad. Dobro. Sad. Sad. Dobro, i sad. Otvori ga, otvori ga. Dobro, okay, vidi u suštini, ok, kako je, tako nije, je, dobro je. Ljudi moji, dobro, ja ovdje imam još neki stvarčica, što ne, ja imam još jedan star drop da otvorim. Još u jedan. U Brawl Passu, ali neću, hajde, ili hoću, pa hoću. Ne znam, kako god ti hoćeš, Buraz. Eto, ma ljudi, neću, nek bude koliko si ti otvorio i ja sam. Ma nema veze, Rocky, debelo otvori ako hoćeš, ako neć, nemoj. Čekaj, dobio Impe, sam skin za mačku. 15 win strajkova imam, Buraz, 15 win strajkova, tako je. Evo ovaj se ljud ne računa, sad šta god koji? Da dobijem, dobijem, ne računa se. Ajde, jao. Ne vezi. Ma šta ne je? Mogu da vjerujem, šta je? Ne mogu da vjerujem. Šta je? Legendary, brate. Lažeš? Bog
toga. Daj, ajde nešto, molim te, dobro. Krenulo, čovječe. Daj nešto, dobro, ajde. Ajde, ovo se ne računa. Impe, dobro, nek se ne računa. Ja pobjedio. Ko je pobjedio? Kako si ti pobjedio? Vidjet ćemo, ne znam. Ja sam pobjedio, možda i nisam. 3, 4, sad i za kraj legendary skin. O, bože, sačuvaj. Šta je dobio? Dobio sam skin za Shell i Paris Saint-Germain. Hajde, nije loš. Dobro je, ništa. Hajde, okej. A nije, vidi, od koga je dobro i za koga je još bolje. Ja da ti kažem. Mislim, zadovoljan sam, hajde, na kraju krajeva sa današnjim videom i dobitkom. Ja. Tako da, super. Vidim to skina, ti je skin. Dobar. To je to, dobar skin. Uglavnom, ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa, iskreno nadam se da ste uživali. Tako je, ljudi, tako je, nadam se da ste i vi uživali, logično. Ako jeste, ostavite šta? Like, ostavite subscribe. Tako je, i pretplatite se na naše kanale. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Do tada, veliki pozdrav, čao! Boj!